Prvo će da pucaju po ruskim zemljama, što su uz Rusiju. Vidim jednu malu zemlju i jednu veliku zemlju gde će da zapale vatru, ali u Rusiju neće smeti da uđu. Biće i krize po svetu. Silni ljudi će da izgube pare, sve što su zaradili za ceo život. Ovo su, bar po navodima medija, reči izvesnog Gvozdena Srtnja. Svet se bori sa novom krizom, ljudi strepe od mogućeg nuklearnog rata, a Srbi se bave proročanstvom deke Srtnja, koji kao da je sve ovo i predvideo. Na nekoga da je baš bio taj deda Gvozden, da ste ga znali možda? Postoje pretpostavke, postojali su ljudi iz tog vremena, to je relativno skoro živeo, pretpostavljamo, ali ime je možda i promenjeno, znači bilo je dosta tih vidovitih ljudi, to je česta pojava. Bavio se sakupljanjem lekovitog bilja i poljoprivredom se bavio celog života. Eto, 2005. je nesrećnim slučajem poginuo. E sad, te podaci postoje tako, o njemu saznaćemo usput. Rekao je sve i sve što koje se podudara sa istinom. To njegovo proročanstvo kaže da će da bude ova katastrofa sa Rusijom. Rekao da će bolesti da zavlada i da će da bude korona. Mi smo krenuli u potragu za informacijama ko je bio i gde je živeo ovaj mudri starac. Iznenađena sam vašim dolaskom, nenajavljenim. Početna pozicija nam nije baš zavidna. Ono što znamo o njemu jesu ime bez prezimena, zanimanje travar, žive u okolini Rtnja, godina smrti 2005. i to je sve. Ranije su na planinu Rtanj radeli astronomi, ovi ispituvali zvezde i ovo, i oni su pričali, ti ljudi inženjeri, za to, kaže, da ima ljudi sa 600 sluho, koji obični su 5 sluha, 600 sluho imaju, koji može da to nešto predvidi, ali to su vrlo retki. Kod nas takvoga nema. Rtanj ima dve svoje strane podno kojih su sela u kojima je moguće da je ovaj deka živeo. Naravno, ukoliko je i postojao. Lako saznajemo da na ovoj sokobanjskoj strani u selu Vrnđa uzalud tražimo. Iz Vrnđe taj nije postojao. Taj je s one strane Rtnja, taj priču za nekog Gvozdena. Ako je to tamo, da ja ne, ovaj kraj ne. Ovde srećemo Isabel, Portugalku koja je udata za Srbina iz Vrnđe, već 23 godine. Ona veruje da je baš jedan starac iz Srbije mogao predvideti, kako piše u proročanstvu, dar mar po svetu. Nostradamus je nešto reklo, pa ima i baba Vanga isto, pa ima taj, da, to znači vidite, ima nešto. Tako da, ja mislim da sve je moguće. Naprimjer, neko ne veruje u babe koje baju protiv, a to ima nešto. Što ne bi mogao ta da postoji osoba koja može da vidi nešto, da preosate, što da Bog mu dao taj moć, ne znam kako se to kaže, sve je moguće. Sve je za Isabel moguće, pogotovo u blizini Rtnja, pa je ne čudi da je deka koji puni novinske stupce boravio tu negde. A vidi se neko svetlo, čudno, uvek isto mesto. Gde? Gde vidite svetlo čudno? Pa, kad gledate na jednom pravcu, uvek na isto mesto ima svetlo. Sad, baš na isto mesto, čudo. Po savetu ovdašnjih meštana, deo Rtnja koji pripada opštini Boljevac je taj koji bi mogao nas da zanima. 50 km dalje čekaju nas naši današnji pomoćnici. Ovo su Dragan i opet Dragan. I njihova pomoć će nam biti neophodna. To je, kaže, priča da je on tu stolovo. Da je odavde pokupio znanja. Da je odavde pokupio znanja. I da je ovde i živeo. Da je ovde živeo.
Eto, vidjet ćemo. Vidjemo. U opštini Boljevac naša prva tačka atar sela Lukovo. I u njemu manastir Lapušnja. Zaključeno je. Pretpostavljamo da je na ovom svetom mestu, na ovom manastiru, ovde obitavao deda Gvozden, čuveni travar sa Rtnja, i da je ovde dobio nadahnuće i informacije o biljkama i da je to svoje znanje širio. Jel biste vi znali deda Gvozdena? Pa znali smo ga iz viđenja, gde je visok čovek koji je poginuo 2005. od 2001. ovde. Kako je poginuo? Pa traktorom, u nesretni slučaj. Ovde nam potvrđuju da se izvesni deka bavio sakupljanjem trava, kojima je lečio one za koje leka činilo se da nema. A baš ovo tle oko manastira pogodno je za rast čak 150 različitih biljaka. Deda Gvozden je lečio rak kad je bio baš na vrhuncu moći. A koliko ste ga vi znali? Jeste pričali nekad s njim? O, pričao sam ovako, znao sam ga jedno 5 godina. Deda Gvozden se prizivao Golubovac. A jeste vi sigurni da je to taj deda Gvozden na koga se odnosi proročanstvo ovo? Tako se ovde pripoveda deda Gvozden sa Rtnja, ispod Rtnja. To je baš taj? To je baš taj. Živa je u selu Ilino, blizu Boljevca. Čini nam se da Dragan dosta zna o deda Gvozdenu, pa slušamo njegov savjet i krećemo ka selu Ilino. Mediji još kažu da je za vidovitost ovog deke znao samo uzak krug ljudi. Svoje proročanstvo je izrekao 2001. godine, a uslov njegovima najbližima bio je da se ono objavi tek 10 godina nakon njegove smrti. Telefoni Draganu i Draganu su se usijali na putu do sela Ilino. A sve u potrazi za informacijama, zna li neko deda Gvozdena. Neki, pa tu u tvom kraju, ili No ili Mirovo, neki deda Gvozden. Dobro, dobro, ne brini se. Znači nisi čuo, dobro, dobro, jer raspituju se neki ljudi pa da, da ne lutamo mnogo, znači. Nakon nekih pola sata vožnje, pored puta, poznanik. A u ovoj situaciji svaka informacija znači. Nedeljko, kako si? E, ova sa televizije prva, ne plaši se ništa, Nedeljko. Čujemo da je jednu priču da je bio deda Gvozde neki srtnja koji se bavio lekovitim biljem, liču travama. Jel znate ko je taj Nedeljko? Neki deda Gvozden srtne iz Ilino, da li je postojao taj čovjek, he? To smo pratili. Jednom tragom jedne priče. Ne razumeš ga. Da li je bio neki travar Gvozden? Da. Da li si čuo nekad? On? Nisam čuo Gvozden, nije da. Ali davno je umro, pre 20 godina je... 2005. umro. 2005. umro. Nisam čuo. Stižemo u selo Ilino, opština Boljevac, i nadamo se da smo sve bliže istini ko je bio deda Gvozden, o kome priča Srbija. Dragiša! Jesi čuo neki pas? Da, da. Dragiš, možete da izađete, čujem psa nekog? Evo izlazim. Dobar dan. Ja sam Maja, kako ste? Dragiša. Dragiša, nama rekoš da nam možda vi možete pomoći. Da? Da li ste vi čuli, jel postoji u ovom selu deka Gvozden neki koji se bavio travama, lečio ljude? Nisam čuo, iako sam ja pun legendi o ovom selu i o Rtnju gore. Nisam čuo. Sad mi je pala ideja. Bila je jedna baka koja je bavila se proročanstvom. Kako se zvala, znači, baka? Ne znam, reći će njena
pravu nuka. Znači, deka Gvozden možda nije bio deka Gvozden, možda je bila baka, ne? Baba Gvozdena. Ajde nam pokažete onda kuda da idemo. Idemo. Naša grupica za potragu postaje sve veća. Pored Dragana i Dragana, pridružio nam se i Dragiša. Cilj naći praunuku bake kojoj je izgleda slavu uzeo deda Gvozden. Natice, gde ti je Nata? Nato, ajde da te snima televizija. Kako ti se zvala be ona prababa što si mi pričao? Sa prve televizije hoće da pričaju s tobom o tom. Ubiću te. Mene? Dobro, ja znam svašta li. Mi smo pošli da tražimo deku Gvozdena koji je imao svoja proročanstva, a čuli smo da nije bio deka Gvozden, nego baka neka. Da, baka Ilinka. Na početku ove priče nadali smo se da ćemo naći istinu o deda Gvozdenu. Očekivali smo i da možda nećemo naći ništa. Ali nam nije ni palo na pamet da će deka Gvozden na kraju možda biti baka Ilinka. Muž me sad zvao, kaže, imaš goste iz prve. O, odmah sam se setila šta je u pitanju. Šta je u pitanju? U pitanju je priča o mojoj prababi. Kako se zvala, prezivala prabaka? Ilinka Petrović. Imala je sposobnost vidovitosti. Starica je imala dar da predvidi i izleči. A kako je lečila ljude, šta kažu? Pa bajala je. Bajala je i imala je neku, deda mi pričao, imala je neku ikonu. Grickala je dok je gledala. Bosiljak, zrnce. Zrnce i gledala u tu ikonicu. I to što mi je ostalo u sećanju, ja vam pričam, da su Bugari došli i kapetan na neko konja, na kobilu. I ona rekla, tati kobila ždrebna, a ždrebe ima beli cvet na ovo. Na glavi. I Bugarin rekao, ako ja ubijem kobilu, i nije tako, ja ću da ubijem tebe. I stvarno bilo ždrebe sa cvetom na glavi. Jeste li vi nasledili nešto od prabake? Ne. I žao mi je. Ne zna da li je Ilinka imala proročanstva koja govore o Rusima, ratu, koroni i Kosovu, ali da je predviđala da budućnost neće biti laka, jeste. Ja samo znam da mi je deda pričao kad se završio ovaj rat i sami znate koliko je bilo žrtava i šta je sve bilo, a ona je rekla da će jednog dana da se sjate sile sa svih četiri strana. Blago onom ko preživi. Neko pričao kako je dobila dar? Kad vidite? Zašto? Pošto vidim imate kola da odemo tamo gde je ona rođena i jedan naš rođak, moj rođak, možda on još nešto zna. On mi je pominjao Svete Vrače, da su oni uticali na tu njenu vidovitost. A šta joj se desilo tog dana, ne znam. Ovo je ekipa iz televizije prve. Došli su kod mene da im nešto kažem o baba Ilinki. Ja sam se setila za tebe. Možete imati da snimamo poslije. Ajde, odmah, idemo odmah. Odmah idemo gore. Ajde. Dragiša je praunuk baka Ilinke, a ovo je imanje gde je ona rođena. Bila je vidovita, kažu da su neko dete vodili kod nju tamo iz Valkonje. Nije pričalo.
I ono reklo, baba, dovedite ju vi sutra. I sutra dan kad su došli, dete priča. Kažu da je ovaj krst postavila 1900. godine, jer joj je na Svete Vrače tako došlo na san. Da krst nije podigla, veruju da ne bi preživela. Od tada mudra starica kreće da svojim darom pomaže ljudima. Tu je bio taj krst samo. I to je bilo greota, da kažem, zarujilo se. Onda sam ja rešio, to smo samo taj krst, on je prsao, ja sam ga lepio. I onda sam ja, meni došla na ideju da stavim tu ikonu, jer ipak je malo lepše vam. Da li je neko od baka Ilinke nasledio vidovitost? Možda ću ja, šta znaš. Jer počeo sam, ja kažem, ja čisto onako, to mi palo na pamet sad, neko bolestan, ja se palim sveće ujutru tri dana i bolje mu bude, ja sad, da li ima nešto tu, da li nema, ja to ne znam. Ovo nije prvi put da se Rusija i proročanstva vezana za nju i rat pojavljuju. Tarabići su još pisali o jačanju Rusije i sukobima po svetu. Možda je ovo proročanstvo još samo jedno prepisano. Možda baš ovaj deda Gvozden nije ni postojao. Mi smo probali da ga nađemo i u matičnim knjigama umrlih i u Sokobanji i u Boljevcu. Od opštine Sokobanja stigao nam je odgovor da 2005. godine nije umro ni jedan Gvozden. Od opštine Boljevac odgovor nije stigao. Ono što je sigurno i najbliže proroku u ovom kraju je baka Ilinka, a ona je postojala i priča o njoj još živi. A naši sagovornici se slažu u jednom. Rtanj ima nešto magično, iako je se rodio neki deka koji bi prorekao budućnost sveta, ne bi bilo ništa čudno da je to bilo baš ovde. Pa baš odavde ta planina Rtanj je magična planina svuda, tako je ovde za nas Rtanjče, tako se kaže. Kažu da je tamo ona piramida, to se i da se vidi da je tako. Možda je to i zbog toga. Jer kažu da ovde avioni teško ko može i ne prelića iznad Rtnja. Jer onda gube sve signale. To su i vojska i svih su ukazali da je to tačno. A koju energiju ima i šta poseduje, ja nisam naučnik, ne znam. Ovde nekako osjećate nekako kao da vam nešto teško. Znate, kad imate neki pritisak i onda to ode, pa se osjećate kao leptir, nešto lepo.